Ajde, lepa Bleja vez. Ajde. Marija Šerifović. Lepa, pa meni nije baš nešto lepa. Bleja, izgleda mi kao ono kraljica, mogu bi da se zableji s njom. Veza, pa ne znam baš da li bi se osjećao ko pravi muškarac pored nje. A Breskvica? Lepa jeste. Za Bleju izgleda cool. A Veza, pa čuo sam da je zauzeta, tako da ne verujem da je zainteresovan. A šta misliš o debelom Sremcu? Ajde, lep, ne znam. Bleja, pa išao bi s njim po tim pečenjima, ono da liže prste i to. Aj, ona. A Veza, ma koja Veza? A Jovana Jeremić? Lepa ne, Bleja, samo kad bi teo da prsim s mozgom. I Veza, nikad u životu. I za kraj, Jelena Kaleuša. Pa za svoje godine super izgleda, Bleja, mislim da bi moglo svašta da se popriča s njom. A Veza, mogla bi neka kombinacija.